tako smo juče započeli razgovor i dogovorili se za ovaj. Naš pratilac portala je pitao za ove kategorije, vi mi pomognite, C, E i D, je tako? Da, postoje kategorije A, B, C, D i E i one podkategorije B, E, C, E, D, to su skupovi vozila sa polupnim. Dakle, za ove vozače kamiona i tako dalje. Tako, da. Kao što sam rekao, poligon je apsolutno predviđen za sve kategorije vozila, s tim što to neće biti sve u prvoj fazi. Rekao sam da prva faza podrazumeva kompletno uređenje A i B kategorije i jednog dela vežbi za ove ostale kategorije, dok će u drugoj fazi biti kompletirano sve. Poligon je ograđen, dakle postoji ograda, bit će ulazno-izlazna rampa i na neki način ćemo morati i da definišemo način korišćenja tog poligona. Dakle, sigurno neće biti slobodno kao što je do sada bilo na onom postojećem poligonu, pa gde u toku polaganja ili obuke vozača prolaze ljudi sa strane, remete sam tok obuke vozača, na kraju ugrožavaju bezbednost svih tih učesnika na tom delu. Ovo su stubovi koji su korišćeni za vaša. Hoćete li osvetliti poligon? Da, rekao sam, bit će kompletno predviđeno osvetljenje, ograda oko celog poligona, dovedene nove elektroinstalacije, što se tiču i ovih kontejnera koje smo pomenuli, oni će imati elektronapajanje, imaće kompletnu vodovodnu i kanalizacijnu infrastrukturu, tako da su ispunjeni, mogu slobodno da kažem, standardi, najviši standardi u toj oblasti. Hirotima, sad ja ne znam, pretpostavljam da vi znate nekoliko saobraćajnih tih školskih centara. Hoće li oni za korišćenje plaćati određenu naknadu, s obzirom da će grad uložiti ovde značajna sredstva, pre svega da omogući vozačima da se ovde uče? Je li bilo reči o tome? Ulažu se značajna sredstva. Dakle, samo ova prva faza košta nešto malo više od 44 miliona bez PDV-a i druga faza će verovatno koštati približno još toliko. Što se tiče načina korišćenja, još uvek nije bilo reči o tome na koji način će autoškole moći da koriste poligon. To je svakako pravljeno za njih i za kandidate iz Pirota i iz okoline koji vrše obuku kandidata za vozače. Kažem, nije još uvek definisano na koji način će to biti, ali će svakako prepuštanja poligona u funkciju i u namenu to sve biti definisano. Dakle, još uvek se ne zna i u ovom trenutku ne bi mogao da kažem na koji način će to biti definisano. Ovo treba pitati šefa gradilišta, ali pitat ću vas i vi znate. Kakva je dinamika, koji su rokovi? Radovi su počeli na Svetu Petku, dakle pre 5-6 dana. Tako je. Prošlog petka. Tako, prošlog petka. 150 kalendarskih dana je rok za izvođenje radova, dakle računajući od prošlog petka, tako da je to rok u kome treba da budu izvedeni svi radovi prema specifikaciji iz faze 1.